Spidu, Rokoš je čoveka koji je bio državni neprijatelj Crne Gore. Razumeš? Čovjek koji je direktno uticao nezavisnost. Ali gde pravimo stop? Sad ćemo vidimo gde smo to. I ti sad cool, živiš u Beogradu, povete kurac. Da, ja automatski ono ništa, ja ne gledam. Ti ništa, a onda tu napravimo negde stop. Da, a sad ćemo mi da vidimo u kom momentu idemo na preigravanje. Stop, pogledaj u kameru, ovo ne krenula sa tekstom. Gledamo nju. U nju gledaš, to je odnos, prvi put i kada je u nju, akcija. Biš odliš. Neće za kan, ali bit će za ali bit za priče. Bit će za španske zahtije. U glavu. Treba zapamtiti tekst, naravno. Moram sam sebe da načeš. Gledam i uživam. Ajde. Da li ćemo sve ovako kao što smo se dogovorili? Aj, više od toga. Stop, bravo. Ajmo dalje. Akcija! Skoro sam i sam povjerao da mi je struke lupalo neke se po restoranima i po klubovima. Ne, dobro. A ovo, brate, to jebe ti! To su prvi dan zavalio pomoć. Ajde, vaš će biti da snimite bez nas. Španiju zaboravio ovo ljeto, eventualno Crna Gora. Nemojte ono klasično balkansko leženje, svako gleda svoja posla, jer dobiš. Ili ide kamera? Idem. Pa i nju ide. Nije strašno. Ajde, posli. Bravo, bravo, bravo. A ono nek se spokrije malo, nek se otkrije. Nije uopšte lako. Samo malo, znači kraće, možda mi ovo, ali možda i nije predugačko. I samo batni i čut tišina, znaš da bi on mogao da... Odlično, ajmo. Odlično, ej, majke mi, veruj, ekstra. Ajmo još jedno. Ajmo još jedno. Ajmo, ide, akcija. Mogli bismo ovo gledati u Španiju. Malo još si mogli. Ekstra. Dobro, i koliko bismo ostali, da? A fina će ovo bude, ha? Što misliš? Pa making of. Ma kakav making of, ne bi.